Imitiramo haubu, stari, vidi oko Dijane u salonu. Šta ako mi se od ove vrućine zalijepi za glavu? Neće, stari, pa nije to sušilo za beton. I ako sad ne prestaneš srat, zavezit ću te za ovaj stolac uzet mašincu gulit na čelavo. Jel' jasno? Jasno, ajde, nastavi. To šta sad radiš? Gotovo je. Zašto uf? Daj mi ogledalo. Daj mi ogledalo kad kažem. Nije tako strašno. Kad se navikneš. Jospe, ubiću te, Boga mi.